Maja Marinković i Marko Janjušević i Janjuš su bili veoma bliski, pa većina zadrugara sumnja da među njima postoje jače emocije, iako oni tvrde da su samo prijatelji. Maja uporno tvrdi da tu granicu prijateljstva neće preći, ali izgleda da je nedavno to i porekla. Janjuš je ležao na njenom krevetu, a ona je iskoristila priliku da mu zavuče ruke ispod dukserice i malo ga izmasira. Da li su tu zadrugari počeli ipak da se opuštaju i šta će na kraju biti sa njima, ostaje nam da vidimo.